Ljudi vam uvek sveže voće i povrće. Sveži beli hleb samo 23,90 dinara. Super Sanja u ponudi ima raznovrstan asortiman suhomesnate robe, kao i sve vrste kafe. Posetite nas u ulici Svetozara Markovića 50. Super Sanja Zaječar. Halo, opet je mesec mlad, prašina zvezdana pada na beli grad. Kao onda, pre jedno mesec, dva, šampanjac ti i ja, dva sranca totalna. Iako slučajni partneri kao krojeni po meri, jedno drugom bili smo. Zar i tebi nije čudo što se posle toga sreli nismo ponovo? Nisi ni prvi kom